Slušaj. Pita te Mi... Mina, pitaj ga koliko će biti u Njemačku. Koliko će biti u Njemačkoj? Dva mjeseca. Mošala da Bosna odmori, mošala. Mošala ljudi, da Bosna malo odahne. Da odahne Bosna, nekidi. Nekidi, moramo mi lajvati iz Njemačkoj, more lajvati. Ne može, Moram ne se rule može. gas onda da Ta, letim. ej, ta će, otu će biti sve na njemačkom. Niješ me razumit. Boga, pa ne znam na njemački pričat, jeboga, A nemoj onda se kako palit. ćemo lajvat? Ovako ćemo ti meni rukama, nos, ja ću tebi rukama da govorim. Hajde, hajde da probamo sad. A hoćeš ti mene čut kad ja, hoćeš ti mene makar razum kad ja tebi ovaj. Hoću. Evo ovako ćemo. Kako? Ja ti bajge. Ne to, nije to, ne, nema to, taj to prš Milojko, nema to. Nego, kako si? Jesi dobro? Jesam, Jesi jesam, dobro dobro? sam. Vidiš da te razumijem. Aha, ja. Pitaj me još I na njemačkom. hajde, hajde, pali se. Ajde, pali se, igramo. Da igramo. H, h, h. H, j, j, d, e. Pali se. Prihvat, Da. ja moram još ovo prihvat. Ja Ajde da ovo se što prihvat. palim. Ja, kad ovako uniđeš, ja, i kad kajem ja, ovako kad prstom ti pritisni, pritisni, kajem, pritisni da igramo, znaš? Dobro. A ja ću tebi reći Admir, ovako. hvala. Ja ću tebi reći ovako. Dobro, role, ja se palim. E, Jesi me tako. razumio? Jesam. I ja A tebe kak mogu ćeš... sve. Pa šta ćemo da krukama džaba pričati kad me razumiješ i ti meni i ja tebi? A na njemački? Pa ja na njemački. O, ljudi, ne zna se koliko ga jebe ljudi. Ne zna se da si bol, dragi. Sad učimo njemački, sad da pričamo na naš, razumimo se. Mirela, fala role. Bog i batina, fala. Da pričamo na njemački. Ja. Ja? Ti. Njemački? Ja. Eniz. Aha. Ja. A ja ću reći. Šta sam Ja. rekao? Pa ti si Enis. Eto Na vidiš. njemačku. Lahako Ja, na ja, ja. njemački. E, lako, lahak jezik. Ja ću tebi reći. Ja. Njemački role. Ti se zoveš Role. Ja, role. Ja se zovem na njemački role. Jebote, ja nisam znao, Bogam, da je lahak ovako. Hvala svima. Ja te sve razumijem. Anca. Bosanac. It's been. Kako ćeš ti mene zvat, reći dođu vamo na njemački? Usić, hvala Usić. Hodi vam. I Ja. kako ću ja tebi reći kad ćeš Enize kući? Ja. Kad ćeš Enize u Bosnu? Hajde, pitaj me. Ja tebi kajem, ja govorim na njemački Enize, kad ćeš u Bosnu? Jebote, vidi. Njemački, ja došla Bosna za 2 mjeseca. Eto, super, super, ja Moći tebe ćemo. razumim to da, ja I tebe ja razumim. tebe, bogami. Možemo ovako Znači, za pričati. 2 mjeseca. Ja. Je li ideš na crno da radiš ili A šta ideš tam? na koji jezik me pitaš, što ne razumijem. Evo ja tebe pitan na njemački jezik.
Ideš tamo da delaš. O slovenski. Ja slovenski, slovenski, slovenski. Ti ideš tam da delaš. Ja. Si. Ja. Nemoj da govoriš na granici kad te budu Sloveni pitali ideš li da delaš. Ako rekli da ide dela, vraćaj se sa granici. Imene su vraćali kad sam išao u Švicarsku. Pita me šta ideš tam, jel ideš da delaš, ja krimo glavom, ne znam što sam došao, šta delam, jebem u delanje. Ono se rad. I vraćaju me granice, ono niko da sam se samo mene vraćaju. A nema sa Slovenaca? Nema. Nema. Bilo je kad sam ja išao. Sa samo Hrvat. Je, super, onda Hrvatsku, kak se kaje Hrvatskoj? Onaj, ništa, Hrvatsko se kaže kako da. Hvala Josipe. Admira. Pa evo, Admira piše, imaju Slovenci. Evo, vidiš da ćete vratiti za granci. Što? Armin. Pa ako te bilo pitan gdje ideš, ti ako rekliš da ideš da delaš, tebe vraćaju sa nos. A šta je delaš? Ne dilujem ja. Nisam diler. Pa ne djeluj, ti njima djeluješ kao drogera, znaš. Ti njima djeluješ kao drogera, što oni pitaju, znaš. Ja. Znači, ja, hvala role. Znači, ja ne pričam njemački. Oni će tebe za ruku i autobus. Autobus tebe vrati, role. Preko granice u Hrvatsku. I snalazi se kako će se vratiti. Eto šta će biti. Nemoj pričati. Bones, hvala. Bonesi. Mogu ja zaspati u autobusu da se pravim da spavam? Ne, mere, ulazi policajac. Ja, ulazi policajac u autobusu, role. Ej, ja išao u Švicarsku. Mene su vratili s granice, pun autobus, ljudi samo mene izabraju, vrati me s granice. A prvi put da idem u Švicarsku. Pa jesi imao pasoš? Imao pasoš, imao sve. Pita mene, gdje ideš, reko ženi mi se sestriće, ova idem svadbu tamo. A na meni neke pantole, bila puno džepova, ko radne, jesu je. Kaj, a što će ti te rade pantole? Reko, ja nemam bolje, u mene su uđatili pantole. Kaj, ti ideš da delaš? Kako te delanje, reko šta je delanje, kaj ide da radiš, ako ne ide da radim, daj torbu vam. Ja torbu tam sakrio, nisam napisao imena, sreće vujo sve cipila i radne haljine. Ja vam u torbu, bo sam imao malo hljeba i da ponesem da jedem. On je meni sve istresao nas tu. Pa ja to tem lična kriminalca, reko je, ne priča čovjek, jedan cijelo se napao koko uz. I vrati me s granice. 24 sata iz obrane dobio. Hamza, hvala roga. Pa su isprešao pješke. Selam Azure, hirurg. Ne daju mi pješke. Viko sam na prednje pješke, ne vozač više nema pješke. U autobus. Oni me u autobus puno arde vratili me do prve benzinske. I šta se onda? Hamza. Vije. A što nisi opet kad si izašao na benzinsku, što nisi opet sjeo? Pa zabranu imam, nemar prođim. A ne bom tebe opet kontrolsal. Ma bi me jebavali, samo gledaj Uber do likog autobusa, jebem i ja. Znači ja ne smo, oni kad uđu ja okrenem glavu. Ti će i biti ima najviše sumljiv. Ti kad uđeš autobus, tebe će najviše načestaju. Najviše tebi će testa. Hoće alarm. Pa što meni? Vijećeš imat bradu i ja izgledaš kao kriminalac i jesi kriminalac. I oni će tebe da pročešljaju pravu. Vijećeš. Jesi li igrao senčijem? Jesam neki dan. Hvala ljudi. Kad mu opet pričaš da igram jebote? Ne, pojma. Kamel, hvala rola, biš. Pa kako, šta sad da radim ja sad da ne skontajem? Jesam išao puf tam, jesam rola. Neka ne, nisi. Jel? Oj! O, Hamida, Jesse, Hamida.
Hvala Role, Andrić, hvala Role, Bajan. Hvala, Leki. Njega će odmah na pol. Na poligraf, kaj odmah će tebi staviti. Ramo Šaldić, hvala Role. E, Joj, ha. ja nisam, ja ovo prvi put idem. Šta? Ja prvi put idem tam. Pa ja sam išao prvi put, Enise, nisam nikad mašio tam Sloveniji. Pa neću, Role, ja pa mislim, kad vidi. sam išao Švicarska, mislim, ona Čabo. Ja o mene, ako bude pitao imaš šta, ja kaj pa imam sam 4 šteke Malbora, nemam ništa više. Pa nemoj ništa više, to će te i vratit. Ne smiješ samo kutiju cigara imat. Alahat. Samo kutiju cigara odaš si mogao ponješ teka sam ja išao. Sad viču kutija, tak sam čuo. A ja 4 šteke stavio. Hvala ljudi svima, ljudi gasim se sad, fan da vas prvo salamim i pozdravim. Ljudi, hvala vam noćas svi što ste bili u mome lajvu. Pozdravljam i Enizove ljude koji su s Enizom u lajvu. Ko su Pa ne bili s pušta, Mikijem u ja. lajvu. Svu raju noćas koja nas je gledala, salam i pozdravljam. Želim vam svima Ej, laku noć. Role, Hvala vam. Tvoj. u mene fale 2 lista u pasošu. Hajme snes ti svoj sutra dol. Da, kak ti ja pa, nemoj ti meni. Nemam ja pasoša nikako. Ja nemam. Isteko moj pasoš. Isteko. Hvala, hvala Rola, Janica, Ja hvala. iscijepio 2 lista iz mog. Nemoj noski kabole, ta ufaćete na granici ako prsiš gram. Ima aparat koji ispituju ljudi. Odmah si Bogat. ošao prdakanu. Bogat ja. Boga mi. Ima Boga mi, nemoj džaba.